Poslanici vlasti su pokazali jedan ovako vrlo interesantan stav. Kažu da mi koji smo protiv ovog zakona, to ne možemo biti zato što nismo lekari, a ja njih sad pitam kako oni mogu biti za kad nisu lekari. Ali ono što građani Srbije prenose ministru i vama koji ćete glasati za ovaj zakon jeste da oni ne žele ovakav zakon zato što ne žele da ih niko, kako kažu većina s kojima smo se ovih dana sretali, ne žele da ih niko žive kasapi. Kažu ljudi, vernici smo, ne želim, hoću da živim koliko mi je Bog odredio, ne želim ničiji organ, ako bi mi eventualno rekli lekari da mi treba, ali takođe nikome ne želim da dam svoj organ. I to je ono što je ovde moralo da se poštuje i to je najgrublje kršenje Ustava Republike Srbije i zato ćemo mi srpski radikali podneti inicijativu Ustavnom sudu i očekujemo zaista, zahvaljujući ovim nekim novoizabranim, ne nekim, nego uvaženim novoizabranim sudijama Ustavnog suda, da će zaista voditi računa i da će ove odredbe zakona biti proglašene neustavnim. Naravno, onaj ko želi da mu se uzimaju organi i dok je još živ, dok mu kuca srce, neka to radi, nemamo ništa protiv, ali nemate pravo da to radite ljudima koji to ne žele i to je suština našeg protivljenja ovom zakonu. Želimo takođe da vam skrenemo pažnju da vam svima iz vlasti, i poslanicima, i ministru, i predsedniku države, svima iz vlasti skrećemo pažnju i završavamo ovim Arsiću, da vam ni ovaj zakon, niti bilo koji zakon, pogotovo ne Ustav Republike Srbije, ne dozvoljavaju da ikada, ikome, po bilo koju cenu donirate srce Srbije. Hvala.